Evo danas otvaramo jedan potpuno novi park i zelenu površinu ovde u Novoj Galenici. Ovaj deo je bio potpuno neuređen, travnata površina koja je bila potpuno neuređena, danas to izgleda potpuno drugačije. Deca, vidite osmeh na njihovom licu, dakle, sprave za zabavu, sprave za razonodu, tako da veći deo dece može da provede više vremena napolju. To je ono zašto se borimo. Borimo se za to da što veći broj ovih zelenih površina uredimo kako treba, kako bi deca manje vremena provodila pored kompjutera, naravno, što mora da urede u školi, ali više vremena da provedu napolju, igrajući fudbal, igrajući košarku. I ono što je posebno važno, ovaj park je primer jedne nove strategije koju primenjujemo, a to je da svaki veći park koji uredimo takođe ima i deo za kućne ljubimce. Ovde je deo koji je za pse, takvih mislim parkova ima u Beogradu 14, biće naredne godine u Hali Pioni ćemo napraviti jedan mali deo za kućne ljubimce koji smo obećali, tako da te velike parkove napravimo da i kućni ljubimci imaju svoje mesto, ali takođe da deca imaju ono čime, gde mogu da se zabave. Naredne godine tri velika parka planiramo da radimo u gradu. To je park prijateljstva, dakle park gde će se otvoriti muzej savremene umetnosti na proleće naredne godine. Planiramo od tog parka da napravimo veliki zabavni park. Jan Gjel, proslavljeni arhitekta, radi na tom projektu. Dakle, to će biti projekat parka koji će biti i park za zabavu, možda neki akvarijum, planetarijum, merry-go-round, tobogani, igrališta za odbojku i tako dalje, kako bi ljudi provodili malo više vremena u tom delu grada. Radit ćemo takođe park ispred predsedništva Srbije, dakle park koji je potpuno zapostavljen, koji treba da se uradi, i radit ćemo ostale parkove koji za nas, Topčujarski plato, izvinjam se, ćemo potpuno urediti zajedno sa podzemnim prolazima na Terazijama. Dakle, gledamo da sredimo sve što izgleda stvarno ružno u ovom trenutku, da napravimo što veći broj zelenih površina i što lepše te površine da budu. To je jedna nova slika Beograda, nova slika dece koju želim da vidim ovde u Galenici, da uživaju i provode vreme napolju. To ćemo se boriti iz godine u godinu.